Došao je i taj bludni sin, kako nam Evanđelje kaže, k sebi. Došao je, znači, shvatio je svoje stanje, grešno svoje stanje, stanje koje ga odvelo tamo daleko od roditeljskog toplog doma i tamo je se on mrzno, eto tako simbolično da kažem. Došao je i zatražio oproštaj i otac mu oprostio. Pa eto, i nama primjera, ako i mi zatražimo, a imamo razloga da tražimo oproštaj od Boga, nema čoveka da ne greši, braćo i sestre. Nema čoveka koji misli da ne trebamo pokajanje, nego u smirenosti da kažemo da nismo čak dostojni da se nazovemo sinovima Božijim, i kad to u srcu shvatimo tako i tako postupimo, pa Bog je ljubav, braćo i sestre. On će sagledati, on će pogledati, on će pomilovati. Ali koga? Onoga koji traži da bude pomilovan. Spasit će onoga koji traži da bude spasen. Zato sveti oci kažu, Bog nas je bez nas stvorio, ali bez nas neće da nas spase. To jeste, neće da nas spase bez našeg učešća, braćo i sestre. Jesmo mi slika Božja, ikona Božja, ljudi razumni. Dao nam Bog razum da razumemo šta je dobro, a šta je loše. A evo i ove današnje nedelje kojom nas Gospod crkva priprema da uđemo što pripremi u veliki časni post. I duhovno, i fizički, i telesno, braćo i sestre. To je upravo ovaj današnji dan i nedelja koju zovemo, jel te, mesopusno. I danas i evanđelje koje smo čuli ovde, koje je sad đakon pročitao, govori nam upravo, čusmo o strašnom sudu Božijem. Da. Ova reč, strašna sud Božiji, braćo i sestre, kad čujemo, nama prosto unosi, kako bih vam rekao, jednu zbunjenost. Kako? Pa tako što mi učimo, što nas crkva uči, da je Bog ljubav, jel tako? I verujemo. I ako hoćemo da opišemo Boga, možemo u samo dve reči, a to je da je Bog ljubav. A evo, gledajte, čusmo danas, ovdje govori Gospod o strašnom sudu, braćo i sestre. Kako? Kako to Bog ljubav, a govori o strašnom sudu? Tako upravo što mi znamo, a to nam upravo današnje evanđelje kaže, da je Gospod Isus Hristos Bog ljubav, a danas, eto, opet rekao, ponavljam, evanđelje govori o strašnom sudu. Kako to da Bog ljubavi kao da preti tom reču strašnim sudom, braćo i sestre? Da, Bog jeste Bog ljubavi, ali je Bog i pravde. Ljubav bez pravde nije potpuna, braćo i sestre. Kad ne bi bilo pravde Božije, da bude zajedno sa ljubavlju Božijom, onda bi bilo sve poremećeno. Kad ne bi bilo te pravde Božije, onda ne bi nikakve razlike bilo između dobra i zla, braćo i sestre, između greha i vrline, između dobrog čoveka i lošeg čoveka. Kad ne bi bilo te pravde Božije, zašto bi se mi onda trudili da budemo pravedni, da budemo dobri, kada mi je lakše da budemo drugačiji, je li tako? Mnogo je lakše biti loš čovek nego dobar čovek. Ali za koga? Za onoga koji nije čovek. Jer mi samo za dobrog čoveka kažemo, e, to je dobar čovek. A onoga koji nije dobar čovek, ne kažemo dobar čovek, nego upotrebljavamo, jel te, i one druge izraze i one druge nazive. I zaista, braćo i sestre, zato on, Bog pravde,
izreći će posljednji sud i meni i tebi. To je ono na što nas Evanđelje danas upozorava. To je ono, ako gledate po tim našim crkvama i starim manastirima, kad se prikazuje taj strašni sud Božji, pa se prikazuje Gospod na prestolu, kako sedi i sudi živima i mrtvima, kako mi to ispovedamo u simbolu vere, ali kako je prikazan i raj i pakao, braćo i sestre. Pa u tom paklu vidimo prikazane ljude raznih uzrasta, raznih zvanja i znanja i položaja. Nema tamo protekcije. Ali na drugom delu toga, te freske stoji knjiga života na koju anđeli ukazuju. Samo što nam ne kažu, ej čoveče, ti si slobodno biće i jesmo slobodni. Čini šta hoćeš. Radi šta hoćeš, to je po tvom izboru, ali ne zaboravi da ćeš ovdje, da je ovdje u ovoj knjizi, toj knjizi večnog života, to je knjiga Evanđelja, braćo i sestre, zapisana ne samo naša dela i ne samo naše reči, nego i naše misli, braćo i sestre. Nije ovo ništa, neće Bog da nas zastrašuje, nego da nas opomene, da stražarimo nad sobom, na svojim delima, na svojim rečima, na svojim mislima. Da, on će upravo na dan strašnog suda uraditi ono što je rečeno u Evanđelju. Razdelit će one koji su za raj i one koji su za muku večnu. Iz današnjeg Evanđelja vidimo da iz ovoga sveta, braćo i sestre, postoje samo dva puta koji vode u onaj drugi, večni, neprolazni svet. Dva puta, braćo i sestre. Onaj koji vodi u život večni i onaj koji vodi u muku večnu, upravo kako današnje Evanđelje kaže. Svako od nas mora, verujte mi, poći, ići tim putem, hteo on ili ne hteo. A koji je to put, braćo i sestre, koji vodi u život večni? Znate li koji? Pa današnje Evanđelje kaže. To je bratoljublje, braćo i sestre. To je put koji nas vodi u život večni, to je bratoljublje. A šta to znači u stvari bratoljublje? To znači da u svakom čovjeku vidiš brate i sestro, svoga brata i svoju sestru. To je bratoljublje. Ne samo da ga gledaš po krvnom srodstvu, jer ako samo tako činimo, nismo hrišćani, a još manje pravoslavci, braćo i sestre. Da, a koji je to put koji vodi u muku večnu? Opet nam je kazalo to današnje Evanđelje, to je samo ljublje. A šta je samo ljublje? To je kad ja vidim samo sebe, a drugoga ne vidim. To je samoljublje, ono koje samo želim sebi dobra, a drugome ne želim zlo. To je samoljublje kada ja želim da me niko ne potisne sa nekog mog položaja ili sa neke, ne znam, stolice. To je samoljublje kada ja ne želim svima dobro, nego samo sebi, braćo i sestre, i zato grčevito se borim i za svoj položaj i za svoje mjesto. A Bog nije došao ovdje na ovaj svijet radi jednog čovjeka, niti radi jednog naroda, ni radi srpskog naroda, samo došao je on radi celoga roda ljudskoga, braće i sestre. I zato ako tražimo sreću, blagostanje, mir samo za sebe ili eventualno za svoju porodicu, nećemo je dobiti, braće i sestre.